Predstavnici malih hladnjačara koji otkupljuju maline tvrde da oko aktuelnih problema u malinarstvu ne mogu da se dogovore sa predstavnicima velikih hladnjačara. Jedino rešenje za potpunu isplatu prošlogodišnjeg roda maline malinarima mali hladnjačari vide u subvencionisanim kreditima kojim je obećala država. Brojni problemi umeđu vremenu ostaju, a mesec dana je do početka nove sezone malina, kaže za Novu ekonomiju predsednik udruženja Naše voće Srbije Božo Joković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obećao je da će država pomoći putem kredita od polovine maja. Joković tvrdi da su tokom prošle sezone sve diktirali veliki hladnjačari, kao i da su od avgusta obarali cenu smrznute maline.